u novoj epizodi. Jedini način na koji možemo biti sigurni da je Irena Ivanova ćerka, da uradimo DNK test. Ako još uvek važi onaj predlog. Naravno da važi. Pažljava se sluši. E, o čemu se radi? Vreme je da i tebe malo aktiviram. Moram ti priznati da mi se sve više dopadalo naše neobavezno druženje. Ovo je potpuno nova Tanja. Da. Ja ti se kunem. Nemam ništa sa Tanjom. Nemam ništa priču. Igre sudbine. Večeras u 20. Na Prvoj.